Evo, nalazimo se u IKEA-i. Posle više od 20 godina IKEA u Srbiji, u Beogradu. Vi kao neko ko radi na, da kažemo, sve vreme ste bili u toku i pre izgradnje i pregovore i generalno firma IKEA koja je uvek sarađivala sa Srbijom, kako ovo doživljavate? Pa da vam kažem, priča o IKEA i Srbiji traje već preko 25 godina. Ja, eto, bez da budem i lažno skroman, bio sam deo toga još od 1991. kad sam se pridružio IKEA i kada je, nažalost, 1992. sve to moralo da se zaustavi zbog dobro poznatih događaja na teritoriji bivše Jugoslavije. A, lično za mene, a nisam ja jedin, ima tu još dosta ljudi koji su IKEA proveli dugo godina, otišli negde, radili za IKEA, sticali iskustvo i onda se vratili da budu deo ovog celog procesa koji nama lično mnogo, mnogo znači, a to je da se ipak IKEA posle svih tih godina vratila u Beograd i u Srbiju. Naravno da puno znači i na ličnom i na profesionalnom planu. Opet kažem, ja sam dugo u IKEA imao, bez da se sada hvalim, jednu lepu karijeru i, da kažem, kruna te karijere i nekog svog ličnog i profesionalnog ostvarenja jeste i ovo otvaranje ove robne kuće ovde i, da kažem, konačnog dolaska IKEA u Srbiju, da je, da kažem, i Beograd i Srbija su zaslužili da imaju tu IKEA. E da, koliko to sad znači, to s obzirom da znamo da građani su odlazili u Budimpeštu, na sve moguće načine su dolazili do raznih predmeta i stalno kukali da ta IKEA dođe ovde u Srbiju, došla je izgradnja, niko nije verovao prosto da će se pojaviti na ovim našim prostorima. Pa znate kako, bila je ta famozna rečenica IKEA dolazi u Srbiju i to je, verovatno su ljudi jednog trenutka, toliko je puta to sve najavljivano da su ljudi jednog trenutka, da kažem, šira javnost i počeli da sumnjaju da li je to stvarno tako ili jednostavno samo se priča, ništa se ne dešava. Ne mogu reći da i mi ljudi koji smo sve vreme na tome radili, mi nismo prestali da verujemo, ali smo možda na trenutku malo i počeli da sumnjamo da će to stvarno tako da se desi. Da kažem, mislim da je to jedna dobra stvar, da je pre svega mogućnost da se građanima Srbije ponudi jedan funkcionalno, dobro dizajniran, kvalitetan nameštaj po pristupačnim cenama, da jednostavno ljudi počnu da ulažu više u svoj dom, u svoje kuće, u svoje stanove, da jednostavno svih 9.500 artikala koje mi nudimo budu ponuđeni našim potrošačima. A znate kako, i pored toga što se svih ovih godina pričalo puno o IKEA, IKEA nekako i predstavlja jedan simbol nekih boljih vremena. Modernih, mogu da kažem modernih? Možete, jest. Jer prosto IKEA ima tu neku modernost, što bi se reklo, a opet s druge strane pristupačnost i što se tiče samih cena koje mogu da ponude. I znate kako, upravo to i drugo, to znači ipak u nekom poslovnom okruženju i jednu stabilnost jedne zemlje, jednog grada, ali kada govorimo ovdje u nekom širem kontekstu zemlje, jer IKEA je vrlo konzervativna kompanija, IKEA dugoročno investira, sve ovi ovdje što vidite, 36.000 kvadratnih metara plus dodatna zemlja koju smo mi kupili, 31 hektar, investicije u ovoj fazi od 70 miliona, a koju mi planiramo da širimo, o tome možemo isto malo da pričamo, i da skoro dupliramo, da kažem, u neki prestojići par godina, predstavlja, IKEA kao firma ne ulaže u zemlje koje nisu stabilne i koje nemaju jednu jasnu, da kažem, zakonsku regulativu koja podržava investicije. Upravo to što kažete, stabilnost, tek se sada, eto kažete, posle 25 godina stvorila takva klima da Srbija bude stabilna, da svaki investitor, svaki stranac koji želi da uloži neku zemlju, prosto želi neku stabilnost naravno. I sigurnost. Pa znate kako kažu, kapital je, imena izreka kaže, kapital je kukavica. Mm-hmm. Svaki kapital, a IKEA po tome nije izuzetak, a plus je vrlo konzervativan, ali kaže, mi ne dolazimo u jednu zemlju da ostanemo par godina i da prodamo svoj biznis i da idemo negde drugde. Mm-hmm. IKEA, kada dođe u jednu zemlju, a Srbija nije izuzetak po tom pitanju, hoće da ostane ovde sledeći 40-50 godina i da dugoročno razvija svoj posao. Ne samo u domenu prodaje, već sutradan i u domenu proizvodnje i svega onog ostalog u čemu IKEA radi i posluje. I upravo to, vaši planovi, kada pričate o ostanku ovde u zemlju, to je ovo što ste i rekli, znači kupovinom zemlje i proširenju. Kakvi su planovi za IKEA? Pa nama je naravno fokus, pre svega, da ova robna kuća krene dobro sa poslom, što ona i čini, i mi smo vrlo zadovoljni po tom pitanju i nama je sad cilj da dalje razvijamo poslovnje u ovoj robnoj kući. To je nam prioritet broj jedan. Mi smo kupili na ovoj lokaciji ovde do nas još dodatnih 16 hektara zemljišta, znači ukupno 32, i mi razmatramo trenutno i vrlo blizu smo jedne odluke o građenju jednog retail parka, trgovačkog centra, gde bi u suštini razvijali to na način da bi tu došli i neki drugi retaileri, neki drugi trgovci i tako stvarili jednu sinergiju, tako da ćete imati u suštini jedan
kompletan komercijalni razvoj ovog dela Beograda, uz naravno pratiću infrastrukturu, završetak obilaznice, pomeranje već naplatne rampe, pristupne saobraćajnice u koje IKEA infrastrukturu uložila preko 10 miliona eura, stvara se na dobra platforma za dalji razvoj ovog dela Beograda. Znači, naš prvi korak, da se vratim na vaše pitanje, je taj trgovački centar. Ja očekujem da ćemo mi već u sledećih meseci moćemo po tom pitanju nešto značajnije da objavimo objavimo javnosti. Za sad smo u fazi jednog razmatranja koji ide dobrim putem i mi očekujemo da donesemo tu odluku. Naravno, dugoročno razmatramo mogućnost otvaranja druge robne kuće u Beogradu, koja naravno će doći brzinom potreba koje će se stvoriti na tržištu i da kažem, poslovanja ove robne kuće. Imamo zemlju u Nišu, pratimo situaciju dole, tako da mi kao kompanija imamo, da kažem, vrlo ambiciozne planove. Ovo je investicija od 70 miliona eura, preko 400 zaposlenih, trenutno radi ovde, gde je regionalna kancelarija za jugoistočnu Evropu, što mislim da je bitno da naglasim vašim gledaocima. I sa te strane, ova dodatna investicija u trgovački centar koji će biti nekih oko 60 miliona eura. Da, i sad kažete koliko ljudi radi, koliko je IKEA omogućila mnogim ljudima da se zaposle, da dobiju nova radna mesta, a upravo tako na neki način tom stabilnošću zemlje i države, nova radna mesta koja je, ipak svi dobro znamo da svi na neki način kuburimo sa zapošljavanjem. Jeste. Ja mislim da je to jako bitno, ali kažem, mi u samoj robnoj kući ovdje imamo preko 350 zaposlenih, plus, kažem, ta regionalna kancelarija, i sa te strane mislim da IKEA kao poslodavac se trudi svuda, ne samo ovdje, da ponudi fair i korektne uslove svojim zaposlenima, jednu mogućnost razvoja karijere, usavršavanja, dugoročnog ostanka u firmi i samim tim mogućnosti da napreduju i da rade ne samo možda ovde u Srbiji, već i negde drugde. Dobro, sad kažete ta regionalna saradnja, pretpostavljam da i naše gledalce interesuje da sve što mogu da kupe ovde, mogu da kupe i ranije, ajde kažemo, to što su odlazili u Budimpeštu, ne moraju da idu. Apsolutno. Ovo vam je suštiman praktično identičan kao bilo gde drugde IKEA. Znači, ova IKEA je ista kao bilo koja druga IKEA u Tokiju, u Parizu, Londonu, Madridu ili već u bilo koje druge zemlje gde IKEA posluje. Postoje neke male razlike, a to su kolege iz prodaje koje se time bave da se neki, kažem, finih podešavanja, međutim, ovo je naš asortiman koji je isti kao i bilo gde drugde u svetu. I, ajte, mislim, ono, pošto ćemo imati i druge sagovornike, vaši, rekli ste, vaši utisci, vaš rad ovde, ostajete, jednostavno, ovo je u stvari jedna slika jedne stabilne, i ponovili smo, zemlje koja pruža velike mogućnosti za dalji razvoj. Apsolutno, i ja moram reći da, opet ponovim, pošto sam bio deo tog procesa i na neki način predvodio taj proces, naravno mi duboko u IKEA verujem u taj timski rad, ja se u potpunosti slažem s vama, IKEA dolazi tamo gde postoji dobri uslov za dugoročno održivo poslovanje, i to održivo poslovanje, i drago mi da smo došli do te teme, i jednostavno je nešto što mi imamo jako duboko usađen u naš način poslovanja, ta održiva poslovanja, znači to se ne odnosi... Je teško raditi sa strancima, mislim, ono, pošto je IKEA strana firma... Švedska, da. Da, mislim, ono, prosto... Ili prosto postoji neki red, radi, disciplina koji mi još nekako ne možemo da, kao narod, možda još prihvatimo ili polako prihvatamo. S obzirom da smo mi ipak navikli da radimo u nekim državnim institucijama i radio, ne radio, primit ćeš platu, koliko. Sistem rada, pretpostavljam. Vidite, ja mislim prvo da se to neumjetno menja i kod nas, i mislim lično da taj način koji ste vi spomenuli rada, da radio koliko radio, stići će plata, mislim da i to kod nas se polako menja. Naravno, to je jedan proces koji traje. Ne bih da dajem generalizacije, mogu jedino iz ličnog primjera da kažem da je, ja sam čovjek koji veruje u red, rad i disciplinu, smatram da je upornost i jedna dugoročnost ključ bilo kakvog uspeha, bilo šta čovjek da radi, a ne samo ne samo u poslu, nego i generalno u životu, i sve zavisi naravno ukoliko delite te vrednosti na kojima IKEA zasniva svoje poslovanje, po čemu je jako poznata u svijetu, je jednostavno da te vrednosti, ako stvarno imate ih u sebi, one vam onda neće predstavljati problem. Ja evo i posle 27 godina rada u IKEA svako jutro
dolazim na posao zadovoljan, motivisan i drago mi kada dođem da radim i pored toga što nekad ima puno problema koje treba rešavati, što je naravno i sastavni deo posla. Tako da, mislim lično, i ono što mi vidimo, ljudi koji su zaposlili ovde su vrlo zadovoljni, mi smo zadovoljni kako su ljudi prihvataju IKEA te vrednosti i mislim da je to jedna, da kažem tako, dobitna kombinacija za sve. Eto i za kraj, kada se gradila IKEA, delovalo je da se tako brzo izgradila, a toliko dugo se čekalo da ona dođe. Pa jeste, da vam kažem, tu je bilo dosta, da kažem, nekih administrativnih i birokratskih problema s kojima smo se mi suočili. Mi smo uspeli te probleme u protekli 3 godine da stvarno rešavamo u hodu na jedan brz i efikasan način. IKEA kao takva je bila, da kažem, preteča nekih zakonskih regulativa u zakonu o građevini i gradnji, zatim objedinjenoj proceduri. Mi smo prvi veliki investitor koji je dobio elektronske građevinske dozvole i, kažem, ona se sagradila brzo, iako ovaj objekat po sebi je, da kažem, nije teško sagraditi, ali trebalo je doći do trenutka gradnje. I on je sagrađen, eto, to što bih želeo da napomenem, a pričat ćete i sa mojim kolegama oko toga možda više u detalje, po najmodernijim principima održive gradnje. Mi smo ovde stavili veliki broj solarnih panela na krov, imamo geotermalne pumpe, tako da on u principu predstavlja jedan objekat koji je sam po sebi vrlo unikatan što se tiče te održivosti, održivog poslovanja i da kažem te energetske efikasnosti. Da. Ali sam proces gradnje je trajao, da kažem, sam proces gradnje kao gradnje obično traje duže od 12 meseci. Da, kažem, vrlo brzo, eto, i to je ta neka novina da ne bi oduzimali reč našem sagovorniku. Hvala vam što ste izdvojili vreme, a mi ćemo onda nastaviti da pričamo o održivom razvoju, nešto što je sasvim drugačije i što je IKEA, pored svojih modela i svojih, ajde kažemo, artikala, uvela i te novine. Hvala vama, hvala vam što ste došli i nadam se da ćete doći opet i ne samo ovim povodom, već i kao naš kupac. A što se tiče toga, kažem, tu IKEA, mi puno možemo da kažemo o tome, IKEA puno pažnje posvećuje održivom razvoju, energetskoj efikasnosti, zelenoj gradnji, zelenom poslovanju, tako da tu stvarno želimo da budemo i ovde u Srbiji kao i drugde jedan predvodnik u tom segmentu. Hvala vam još jednom. Hvala vama. Kada pričamo o potražnji, odnosno o kupovini, kupci šta najviše traže da kupe ovde kada je reč o... Pa, asortiman svake IKEA robne kuće u svetu manje više isti. Broj je oko 9.500 proizvoda i sad varijacije su male u odnosu na veličinu određene robne kuće. Ali ono što se razlikuje od zemlje do zemlje je način na koji mi prezentujemo asortiman. Mi to zovemo inspiracije za život kod kuće. I ta inspiracija u stvari odslikava ono što su potrebe naših lokalnih kupaca. I do tih podataka mi dolazimo na osnovu opsežnih istraživanja. Jedan je recimo da svake godine posetimo dosta veliki broj stanova i kuća u okolini svake robne kuće, gde stvarno gledamo kako ljudi žive, šta su im frustracije u smislu organizacije prostora, kakvi su im, da kažem, želje i snovi kad je život kod kuće u pitanju. I onda pokušavamo da sa našim asortimanom ponudimo rešenja. Pre nego što se otvorila robna kuća u Srbiji, to smo radili za Beograd, radimo opet i ove godine i ono do čega smo došli da je recimo za Beograđane je život sa decom apsolutan prioritet. Da se porodice, znači, stavljaju fokus na komfor dece i da kako taj asortiman prilagoditi da bude zgodan i za bebu i za malo dete, kasnije za đaka, studenta i tako dalje. Onda je za Beograđane isto specifično ta stalna, da kažem, muka naša sa prostorom za skladištenje, jer živimo u relativno malom broju kvadrata. Tako je. I kako za različite generacije obezbediti svakom nekakav svoj kutak. I eto, to je nešto što se ovako i u praksi nakon otvaranja robne kuće pokazalo da su ti podaci iz istraživanja bili dobri. Nama naravno dobro se prodaje stvarno taj asortiman za decu.
Tu su zatim i onaj deo koji se odnosi na dnevne sobe i te stilske preference su nešto onako što je u skladu i sa drugim evropskim zemljama, da ljudi vole sveto nameštaj, beli, sve više stavljaju fokus na funkcionalnost više nego na dizajn, znači da ta sofa može da služi i kao gostinski krevet kad zatreba, da se njoj ponekad i jede, da se sa njej rade. Da smo mi Beograđani, odnosno Srbi, praktični. Veoma smo praktični i onako, mada ljudi uvek se začu, mislim, niže ti podaci stvarno su dosta slični s onime što je život. Dobro, da, kad napravimo tu neku razliku, eto vi kad pravite ta istraživanja, ne odskačemo od drugih? Ne, više odskače se, da kažem, život u velikim gradovima i život u manjim gradovima nego život u Srbiji ili život u Engleskoj. U velikim gradovima to je uvek muka sa manjkom kvadrata, sa prostorom za skladištenje i tu smo, da kažem, su ti podaci vrlo slični za Srbiju i za druge evropske zemlje. I taj nekakav ovako sad, mi vidimo to već trend, već poslednju deceniju, funkcionalnost, da ljudi daju prednost, odnosno na dizajn i nekako da se ne opterećuju mnogo, da taj namještaj nije opterećujući, da ako se sele, da lako mogu da ga prebace, da ga lako kombinuju i tako. Dobro, pretpostavljam da je ono što je, ajde kažemo, neka pojava, to su te cene, nećemo ući u detalje, ali pretpostavljam da su cene svuda iste ili pratimo cenu kako je na tržište, koliko su primanja, kakve su plate, pa na osnovu toga ili su standardno iste cene. Jer da ne dođemo u situaciju da kažu da je jeftinije u Budimpešti, u Kea, u odnosu na Beograd. Pa posljednje što je preporučena globalna cena i neka naša težnja koja je na svakom tržištu ista, da ponudimo najbolju moguću cenu za određeni proizvod i da ona bude dostupna što većem broju ljudi. Da li postoje male varijacije između zemalja u smislu cena? Da, tačno je. U nekoj zemlji su neki proizvodi malo skuplji, u nekoj su malo jeftiniji, ali to je sad više nekakav naš unutrašnji da kažem, proces prodaje na što mi želimo da stavimo fokus. Mi također kad smo radili istraživanja za Srbiju pokazalo se da je mislim što nije naravno neočekivano ni za koga, da je cena izrazito važna i da su ljudi jako senzitivni na cenu, tako da smo mi stavili fokus na onaj deo asortimana koji ima najniže cene, odnosno dodatno smo uložili da te cene budu još pristupačnije. I ajte, da kažemo, ono što mene interesuje, a to je pretpostavljam od kad se otvorilo do sad, pretpostavljam da ste radili taj neki presek, koliko je ljudi došlo, interesovanje, da li je veliko, manje, srednje, to... Pa interesovanje, mislim, mi, okej, okay, prva... Kako ide prodaja, mislim, prosto? Prva je robna kuća u Srbiji, ali mi imamo robne kuće u regionu, tako da na neki način, mislim, možemo da uporedimo sa tržištima koje su slične kupovne moći i slične veličine, tako da je odziv u skladu sa onim što smo mi očekivali, da, mi smo veoma zadovoljni sa reakcijom kupaca i sad ono na čemu mi smo radili od početka od otvaranja robne kuće danas je da nekako tu ponudu unapredimo, pa smo u prethodnim mjesecima poboljšali uslove za finansiranje kupaca, smanjili smo cene za dostavu proizvoda jer mi imamo samo jednu robnu kuću u Srbiji, a kupci imamo i u Nišu i u Vranju koji obično koriste mogućnost internet kupovine. Tako da smo i te cene dodatno poboljšali. Ono na što oni stvarno reaguju odlično je su taj opseg politika koje potpadaju pod brigu o potrošačima i recimo naročito tu mogućnost za 365 dana povrat proizvoda je nešto što kupci jako cene. Jeste vi zadovoljni? Jesmo veoma. Hvala vam. Nastavit ćemo dalje razgovor sa vašim kolegama. Hvala. Nalazimo se, da kažem, na vrhu zgrade, odnosno IKEA. Naši gledoci, eto, mogu ekskluzivno i po prvi put da vide šta se nalazi i zašto se mi nalazimo ovde. A prvo ono što nam bode oči, slobodno mogu da kažem, to su solarni paneli. Zašto, zbog čega, šta to IKEA je drugačije i zbog čega je uvek IKEA bila drugačije? Pa, jeste, nalazimo se na krovu zgrade IKEA, odnosno robne kuće IKEA. I ono što je karakteristično za IKEA jeste da održivi razvoj stvarno leži
u osnovi našeg pristupa poslu. Tako smo prilikom izgradnje objekta uložili mnogo sredstava u infrastrukturu koja nam obezbeđuje energetsku efikasnost i uopšte efikasnost u upotrebi resursa u ovom objektu, u Rovnoj kući Beograd, Istok. I ova solarna elektrana koja se ovde nalazi doprinosi nam da trošimo manje električne energije u ovom objektu nego što bismo to činili da je nema. Ono što je još interesantno jeste da imamo, da prikupljamo i kišnicu sa jednog dela krova i odnosno objekta i nju koristimo prilikom ispiranja toaleta. Takođe, imamo i pristup geotermalnim izvorima koji se nalaze na ovom zemljištu, što nam pomaže da štedimo električnu energiju prilikom grejanja i hlađenja objekta. Tako da, ukoliko bi se to sve sabralo, ovaj objekat je negde oko 80% efikasniji u smislu upotrebe i trošenja resursa, pogotovo električne energije, nego što bi bio da nema tih infrastrukturnih ulaganja koje smo imali na ovom objektu. Pretpostavljam da to je svaki objekat IKEA gde god da se nađe u zemljama, mislim on u Evropi, isto tako funkcioniše, je li tako? Tako je, svaka robna kuća nova koju IKEA otvori, bez obzira gde se nalazi, je na većem stupnju održivosti u odnosu na bilo koju prethodnu koja je otvorena. Tako da je ono što je interesantno za beogradsku IKEA robnu kuću, jeste da je u trenutku otvaranja ona bila najodrživiji IKEA-in objekat na svetu. Ovo samo je to našim gledocima koji gledaju da vide kako i na koji način može da se štedi i da se iskoriste svi prirodni resursi, što proći će mnogo, mnogo ipak još vremena dok mi to prihvatimo, ali je dobar pomak. Ono je interesantno i ona jedna informacija za naše gledoce koji ste vi meni rekli, a eto je sad oni da čuju, dok se gradio objekat, kako ste isto i o tome vodili računa i šta ste radili, pa najbolje da vi kažete. Pa, prilikom same izgradnje objekta, dakle ovo je sve predviđeno, ova infrastruktura predviđena je u fazi projektovanja objekta. Kada dođemo do izgradnje objekta, trudimo se da što je više moguće materijala i, da kažem, podizvođača budu domaći. Iz prostog razloga što se opet manje zagađuje životna sredina prilikom prevoza tog materijala do kupca. Pa ne samo do kupca, nego do gradilišta. Nego što bi to bilo da recimo dovozimo materijale bilo gde iz sveta. To je jedna stvar. Druga stvar, doprinosimo razvoju lokalne, odnosno domaće ekonomije, tako da je to nešto što je opet nama jako važno, da gde god IKEA otvori robnu kuću, da se to oseti u smislu lokalne ekonomije. Eha, dobro, kad kažete lokalne ekonomije, šta to znači? Da ste radili sa našim, ajde kažemo, preduzećima, proizvođačima određenih materijala koje vi koristite, jel tako, u proizvodnji vaših? Mi smo nabavljali sirovine i materijale za izgradnju ovog objekta od domaćih proizvođača i podizvođači koji su radili na radovima bili su domaće firme. Interesantno je ono što ste mi rekli dok ste gradili prašina, šta se dešavalo sa tom prašinom? Samo kao jedan mali primer i kuriozitet, opet vodeći računa naravno o životnoj sredini i o zajednicama, odnosno okolnim meštanima koji žive ovde, jeste da se prašina ne bi dizala sa gradilišta. Mi smo svakodnevno zalivali gradilište vodom, trudeći se naravno da ta voda ne bude pijaća voda, nego da bude iz bunara koji su na gradilištu. Tako da smo sprečili u stvari da se ta prašina, koja je neminovna prilikom izgradnje objekta, širi na lokalna sela i da tu prašinu udišu deca i ljudi koji stanuju oko rovne kuće. Mnogi naši gledalci ne znaju u stvari šta IKEA sve može i šta sve IKEA nudi, a to je i da između ostalog sarađujete sa raznim socijalnim ustanovama, odnosno ili udruženjima, ajde tako da kažem. Zbog čega? Tako je, naša strategija za angažovanje u lokalnoj zajednici podrazumeva da budemo dobar građanin i da budemo dobar komšija. I prvo, slušamo ono što su potrebe okolnih stanovnika, organizacija ili institucija
koje su naše komšije i pokušavamo da izađemo u susret, da zajedno nađemo rešenja i da na neki način doprinesemo boljitku zajednica koje se nalaze, žive i rade u okolini robne kuće. Tako smo sarađivali sa domovima zdravlja na ranom razvoju dece kroz saradnju sa UNICEF-om, koji je naš globalni partner, tako da tu imamo jedno razumevanje teme i koliko je važno u stvari ulagati u decu u najranijem dobu. Kroz naše kampanje Igrom do pobede takođe smo prikupljali sredstva koja ćemo u stvari uložiti takođe u zdravstvene ustanove na teritoriji opštine Voždovac. Sarađujemo sa socijalnim preduzetnicima. U robnoj kući imamo uslugu šivenja koju nam obezbeđuje i koju pruža u stvari jedno lokalno, odnosno domaće socijalno preduzeće. Tako da na taj način zaista se trudimo da onoliko koliko je u našoj moći budemo dobar komšija i dobar građanin u ovoj novoj sredini gde funkcionišemo i vodimo posao. Upravo i s obzirom da je emisija Beograd grad budućnosti, upak na neki način možemo slobodno da kažemo da ovo su novine za Beograd koji je eto, grad budućnosti, koji će omogućiti i proširiti svest za mnogi neke druge stvari, pogotovo eto, sa dolaskom IKEA pomeraju se neke granice. Jeste, drago nam je da možemo zaista da doprinesemo i da na neki način postavimo standarde poslovanja i da budemo iskreni u onome što radimo, odani svojim vrednostima, a to je da nam održivi razvoj i pristup zaštiti životne sredine i uključivanju lokalnih zajednica u poslovanje zaista budu u bazi onoga što radimo. To je najvažnije, s obzirom da vidimo kako šta se sa klimom dešava. Upravo je pokazalo, za razliku od vas, ja sam obučena, vi ste onako u poslovno. Hvala vam. Mi smo švedska firma, jeste. Da, vi ste navikli na hladnoću. Hvala vam puno što ste odvojili vaše. Hvala vama.